kako reče moj kolega malo pre, banke žive od svih nas. I to dobro žive od svih nas, znači žive i na račun države Srbije, žive na račun svih njenih građana i tome treba stati na put. Moj predlog izmene ovoga zakona podrazumeva uvođenje jedne reči, znači da se zaštite do sad oštećeni korisnici bankarskih usluga. Jer koliko je ljudi unesrećeno od strane banaka u Srbiji? Koliko je ljudi izvršilo samoubistvo zato što su bili upropašteni od banaka? Koliko ljudi je završilo otete imovine? Jer znate, ovde su banke i falsifikovali ugovore i pokušavali da otmu ozbiljnu imovinu na osnovu falsifikovanih ugovora, falsifikovanih sredstava obezbeđenja. I to je dokazivano u sudskim postupcima, pravosnažnim sudskim odlukama. I nikada nije bilo nekih posljedica za tako postupanje banaka. Pa evo za sat vremena, ovde u neposrednoj blizini, preko puta Narodne skupštine, obespravljeni građani koji su upropašteni kreditima indeksiranim u švajcarskim francima, održat će još jedan u nizu protesta koji će se završiti ispred Vrhovnog kasacionog suda štrajkom glađu nekih od njih. Jedino Srbija nije rešila problem ljudi koji su uzeli kredite indeksirane u švajcarskim francima, jer ni jedan kredit nije isplaćen u švajcarskim francima. Svi su isplaćeni u dinarima i švajcarski frank je samo stavka, odnosno samo par slova u ugovorima koje su ti ljudi zaključivali. Čak i po svim internim izveštajima i revizijama koje su same te poslovne banke radile, a koje ja posedujem. Vidi se da nijedna od njih nije uzimala i zaduživala se kreditno inostranstvo u švajcarskim francima. Tako da vrlo lako i elegantno možemo rešiti taj problem. Od 14 država u Evropi, 13 je rešilo, samo Srbija još to nije rešila. Ja bih apelovao i na nadležne u Narodnoj banci, kad već sudovi koji bi morali to da reše, ne rešavaju, da se vi posvetite tom problemu. Jer nije mala stvar, to je preko 100.000 ljudi, 22.000 porodica. Koliko još ljudi treba da se ubije da bismo mi stali konačno u zaštitu onih kojima smo potrebni. Jer to je dužnost i svih državnih organa i dužnost svih narodnih poslanika da vode računa o interesima građana, ali i o pravdi i pravičnosti. A ovde se kršila i pravda i pravičnost.